Drage moje drugarice, danas spremamo voćnu salatu. Voćnih salata postoji koliko svaka kuća ima svoj recept, a mi ćemo danas da se koristimo sezonskim voćem. Ovde spremamo salatu sa trenutno dostupnim voćem, breskve, maline, borovnice i dinja. Prvo ćemo da izmešamo voće. Dodavat ćemo ga jedno po jedno, a onda ćemo da dodamo naš jedan twist po kome će naša salata da se razlikuje od ostalih. Znači, dodali smo redom dinju, breskvu, borovnice, malinu. Možete da pravite koju god kombinaciju želite. Ćemo dodati nekoliko kašika šećera, voće je slatko tako da mu ne treba puno, a zatim ćemo da dodamo i glavnu caku, a to je nekoliko listova nane, sveže nane, koje ćemo da izmiksamo zajedno sa šećerom u blenderu. Tako da sva etarska ulja koja nana otpusti upiće šećer koji će postati zelenkast i veoma mirišljav. Kada to dodamo u našu voćnu salatu, ona dobije novu dimenziju ukusa. Šećer će se otopiti i otpustiti svoje arome u salati koju ćemo da stavimo u frižider neko vreme da se hladi. Ohlađenu salatu ćemo staviti u još hladnije čaše sa našim twistom od nane. Gde je ledena voćna salata, tu je naravno i šlag koji ćete dodati u čašu. Mi ćemo je posuti sa još malo šećera sa nanom, pojačam utisak, a vi možete da stavite i čokoladu, što god vam drago. Ostaje vam samo da probate vašu voćnu salatu i da uživate u ovim vrelim danima. Prijavite se za svečanu kuhinju i uživajte.